Veliki. To je 2 sigurno. Prskaj ko? Jebo, mamo ne znam. Neću da eksplodira. Moraš unutra srce da ga laži, pa ne izlezem krstopu. Dobro se sjetio da prsko. Znaš ti kako je njemu smrdelo gore, malo, pa kad je stao? Zapali. Gore. Što zapali? Ništa vrat. Zato to ne može eksplodira. Nema to sve. Možda se povuče do gore. Sad treba da otvori tu želim kad se može. Ona može da eksplodira koliko je mojima, sigurno. To je napisano. To je instalacija. Kaj se pregasti, tu se sve. Kaj se pregasti, to su sirene. Koliko znaš ti Pa rekli ću da sad su sve rekli. Joj, opet gori. To ne možeš ugasiti, če? Ono se mora krajamo da skine, jebo. Tako otvori, sad kad si bio pribušio, treba je da otvori. Vidi, ako ste ušeta, ne sam ladan. Evo ih. Evo je ova naša zgrada, to je mora tamo se dešava. Ne, sad sam čekao drugavako, šta će sam? Viš koliko to malo trajno stoji? Ma pion, treba znati. Čini, pa on je prvo tu ulaknuo tuko. Kad ti si odmah tu isprskaš... Ovaj se skroz zapalio. Pa naprema se sve zapalio. Ajde, evo, koliko im treba. Brate, mogu... Mi danas pričamo o aparatu, ja da vadi ga iz kola, kako je to? Jo, uplaši me, idi. Uplašila sam se, vidi. Otvorio sam. Čuži kako je zadini. Zato bazio malo kad je parkirao na gorivo, kao. Kako znaš? A mi prošli sad, ja iz ona. Jer kada kao ovo smrdi kad je zove. Koji to brzo ugasi, ja? Ne. Čime se to gasi? CO2, čime gasi?
Različit se dim dobro.